Simptomi kod slabe cirkulacije i drhtavice su hladni prsti, šake i stopala, kao i utrnulost prstiju na rukama i nogama. Osećaj hladnoće kada je drugima toplo. Stalno javljanje modrica, infekcija i utrnulost globova i prstiju. Uzroci. Slaba cirkulacija može biti uzrokovana nekim kardiovaskularnim oboljenjem, slabom tiroidnom žlezdom, nedostatkom vitamina E ili niskim krvnim pritiskom. U ostale uzroke spadaju ishrana sa mnogo masti i holesterola, ateroskleroza, duvan, predugo stajanje ili sedenje, nedostatak fizičke aktivnosti, loš položaj tela, dijabetes, visok krvni pritisak, dugotrajna mišićna napetost, upala ili oskudna odeća. U nekim slučajevima slaba cirkulacija može dovesti do klaudikacije, gangrene, slepila, senilnosti, srčanog napada i šloga. Upotreba nikotina može izazvati Raynaudovu bolest i kasnije amputaciju. Alkohol takođe sprečava protok krvi. Prirodno lečenje. Uzimajte namirnice bogate vitaminima E, C, B3, B9. Pročišćavanje krvi pomaže u obnovi normalne cirkulacije i zato treba primeniti čišćenje creva postnim sokovima 1 do 2 dana, posle čega sledi zdrava ishrana. Nemojte jesti meso, sir, masnu, prerađenu i brzu hranu. Izbegavajte hladna pića, slatkiše, sladoled. I nemojte konzumirati nikotin, kofein i alkohol. Hrana koja poboljšava cirkulaciju je sočivo, cvekla, heljda, kora citrusnog voća, soja. Ljuta paprika je naročito korisna, ali nemojte uzimati previše, jer se tako mogu oštetiti bubrezi. Ostalo, ujutru se tuširajte prohladnom vodom ili naizmenično toplom i hladnom, od 5 do 15 minuta ujutru i uveče. Posle toga vežbajte i pobrinite se da vam bude toplo. Ako vam ne bude toplo, onda ništa niste uradili. Vežbajte napolju i vežbajte duboko disanje. Pijte čajeve od crvene deteline, čička, kako biste pročistili krv. Najbolji čaj je čaj za detoksikaciju na bazi crvene deteline, koji se pije sa tinkturom detoks. U ostalo korisno lekovito bilje spadaju ginko, blog, đurđevak, lavanda, ruzmarin, beli bor i ljuta paprika. U hitnim slučajevima neka obolela osoba proguta malo ljute paprike sa vodom kako bi se zagrejala. Ljutić je takođe koristan. Od koristi je sledeće: visoki temeljni klistir, svakodnevne vežbe disanja, trljanje hladnim peškirom svako jutro, posle čega sledi trljanje suvim grubim peškirom, i što više fizičke aktivnosti u prirodi uz duboko disanje. Ako vam je stalno hladno, moguće je da patite od hipotiroidizma.